Poštovanje, dragi gledalci, počinju Fruškogorske vesti, ja sam Zlatko Markovinović. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo dodelio je juče 595 ugovora vojvođanskim poljoprivrednicima koji su dobili bespovratna sredstva na konkursu za podršku mladima u ruralnim područjima i za nabavku opreme i sistema za navodnjavanje. Ukupna vrednost investicije je oko 614 miliona dinara, od čega je učešće iz pokrajinskog budžeta 380,6 miliona dinara. Potpredsednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević je izjavio da je to dobra vest za srpsku i vojvođansku poljoprivredu, jer je pokrajinska vlada organizovala potpisivanje gotovo 600 ugovora vrednih preko 600 miliona dinara, kojima želi da se podstakne ruralni razvoj, osnaže sela u Vojvodini, kao i mali proizvođači, što će omogućiti i bolji sveukupan ekonomski razvoj. Dobra vest za srpsku i vojvođansku poljoprivredu i zbog toga što je pokrajinska vlada danas upriličila potpisivanje 595 ugovora sa poljoprivrednicima iz cele Vojvodine vrednih 614 miliona dinara. Od tih 614 miliona dinara, 380 miliona dinara bespovratnih sredstava je obezbedila pokrajinska vlada iz budžeta, a ostala sredstva investiraju sami poljoprivrednici. To je zapravo politika pokrajinske vlade u poljoprivredi. Nikada veći budžet za poljoprivredu kao 2018. godine, iznosi ukupno 8 milijardi 330 miliona dinara. Mere smo koncipirali tako da su usmerene pre svega ka malim proizvođačima koji se na ovaj način osnažuju da izdrže jednu oštru borbu, konkurentsku borbu na tržištu, a veoma su bitni u stvaranju brutodruštvenog proizvoda koji se stvara u agraru, veoma su bitni u tom lancu proizvodnje. Naravno, država pomaže i velike proizvođače, ali je bitno da na ovaj način osnažimo i male proizvođače. A zamenica predsednika opštine Rume Marija Stojčević potpisala je danas sa pet porodica ugovore o dodeli jednokratne bespovratne pomoći u građevinskom materijalu u cilju poboljšanja uslova stanovanja izbeglih lica na teritoriji opštine Ruma. Reč je o iznosu od 2 miliona 626 hiljada dinara. Porodica Krstić iz Nikinaca, za koju je ugovor potpisala Marica Krstić, jedna je od pet koja je dobila pomoć za nabavku građevinskog materijala u iznosu od 550 hiljada dinara. Krstići su u Nikincima od 1992. godine, a ovakvu vrstu pomoći dobili su prvi put. To mi mnogo znači, imam troje dece, tri đaka, to mi je prva pomoć, nisam nikad ništa dobila, ja sam iz Bosne izbegla. I zahvalna sam svima koji su učestvovali u ovom. Imam kuću i najvažnije mi je bio krov i izolacija. To mi je bio prioritet, mi je bio krov jer je to malo starija kuća, stare gradnje i da to sredim. U pitanju je zajednički projekat Komesarijata za izbeglice i migracije i opštine Ruma, a pomoć u građevinskom materijalu je ukupne vrednosti 2 miliona 626 hiljada dinara. Ugovore je sa porodicama potpisala zamenica predsjednika opštine Ruma Marija Stojčević. Nastavljamo saradnju sa Komesarijatom za izbeglice i migracije. Realizovali smo do sada niz projekata koji su imali za cilj ekonomsko osnaživanje naših sugrađana sa izbegličkim statusom. Ovog puta je dodeljen građevinski materijal za pet porodica. Ukupna vrednost građevinskog materijala je nešto preko 2,5 miliona dinara i opština je učestvovala sa 10%. Naravno da ćemo nastaviti da sarađujemo sa komesarijatom, a sve u cilju pomoći našim sugrađanima, njihovom ekonomskom osnaživanju. Novi pozivi namenjeni izbeglim i interno raseljenim licima tek predstoje, a tek je završen i javni poziv za otkup seoskih domaćinstava za izbegla lica sa teritorije opštine Ruma. Da bi fabrika vode u Inđiji mogla da počne sa radom, neophodan je kapacitet vode od 150 litara u sekundi. To je istakao predsednik opštine Inđija Vladimir Gak nakon današnjeg sastanka sistema 48. Kako je rekao, lokalna samouprava radi na dostizanju pomenutih kapaciteta i ostalo je vrlo malo da bi se taj nivo postigao. Takođe, podsjetio je da je opština Inđija potpisala ugovor sa Upravom za kapitalna ulaganja koja je obezbedila sredstva za radove na fabrici vode, ali su oni prekinuti nakon odlaska u stečaj firme kojoj je poveren taj posao. Tu je bilo
desetine aneksa ugovora, osnovnih ugovora, prebacivanja. Mi smo angažovali bili čitavu jednu komisiju koja je radila na tome, ali to je, verujte, dokumentacija od nekih sigurno 20 kilograma koju je nemoguće raspetljati od 2008. godine i nekako uvek nas vuku neke druge stvari, pa ne stižemo s ovim da se dovoljno pozabavimo, da raskinemo taj ugovor, da krenemo dalje, ali to je nešto definitivno što nas čeka u narednom periodu i mi ćemo videti makar do nove godine da završimo komplet ovu dokumentaciju kako bi stvarno fabriku vode mogli da pustimo u rad. Vidite, kad neko počne nešto da radi pre 8 godina, pre 10 godina, i on ne završi, koji je tu od početka, jako je teško prosle uskladiti sve te stvari i doći zaista u situaciju da možete da kažete, evo sad je samo još ovo potrebno. Nije ostalo mnogo radova, ali se nadamo da ćemo to zaista uspeti brzo da uradimo, da lociramo šta je potrebno, ali taj primarni uslov da bi fabrika vode funkcionisala jeste broj litara u sekundi, već sada imamo dovoljno. Idemo u Sremsku Mitrovicu, gde su počeli radovi na izgradnji trga investitora. Prema rečima načelnika Gradske uprave za opšte i zajedničke poslove i imovinu Miroslava Jokića, lokalna samouprava izgradnjom trga investitora na ulasku u grad želi da se zahvali svim investitorima koji postuju na teritoriji Sremske Mitrovice. Biće postavljeni jarboli sa zastavama svih investitora, a uredit će se i parkovska površina. Vrednost ove investicije je 8,7 miliona dinara, a zajednički je finansiraju Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i grad Sremska Mitrovica. Trg investitora obuhvata, kao što sam pomenuo, park koji će posjedovati sav neophodan mobilijar u smislu klupa, zelenila, jarbola na koje će biti postavljene zastave svih investitora koji su došli u Sremsku Mitrovicu. Takođe, javna rasveta, biće jedna svojevrsna atrakcija u kojoj će uživati svi oni koji budu želeli da ga posete, odnosno svi koji budu prolazili ovim delom našeg grada. Kako bi se u potpunosti rešio problem parking mesta u centru Inđije, lokalna samouprava namerava da na lokaciji sadašnjeg parkinga u pijaci postavi garažu sa jednim ili dva sprata. Prema rečima predsednika opštine Inđija Vladimira Gaka, čim bude završen projekat rekonstrukcije gradske pijace, a pri kraju je izrada idejnog rešenja, pristupit će se radovima. Za vreme trajanja Srem Folk Festa u Sremskoj Mitrovici u periodu od 11. do 15. avgusta na snazi će biti izmenjen režim saobraćaja. Za saobraćaj motornih vozila u periodu od 19.30 do 23 sata privremeno se zatvara ulica Kralja Petra I od Uprave za trezor do zgrade Policijske uprave, deo Zanatlijske ulice i ulica Ribarska obala, deo ulice Vuka Karadžića, Trg Svetog Stefana, Žitni trg i izlaz iz Šećer Sokaka na Trg Svetog Stefana. Takođe, menja se jednosmerni režim saobraćaja u ulici Svetla, tako što će saobraćaj biti dozvoljen u smeru od Puškinove ulice ka Keju. Ostajemo i dalje u Sremskoj Mitrovici. Od 31. avgusta do 2. septembra tamo će biti održan festival Carski Sirmijum – Grad legendi. Organizator ovog događaja je turistička organizacija grada Sremska Mitrovica, suorganizator Ustanova za negovanje kulture Srem, a pokrovitelj grad Sremska Mitrovica i Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Tokom tri dana trajanja festivala gostima će biti probuđene legende drevnog carskog grada, a posetioci će kroz različite sadržaje biti vraćeni u daleku prošlost Sirmijuma, jedne od prestonica Velikog rimskog carstva. Od večeras pa do 27. avgusta u izložbenom prostoru kuće Vojnovića u Inđiji biće otvarana izložba Špijuniranje autorke Biljane Bakaluce Matić iz Novog Sada. Izložbu čine digitalne fotografije i radovi nastali kombinovanom tehnikom. Radova je moguće pogledati radnim danima u terminima od 11 do 19 sati, a ulaz na izložbu je slobodan. Zavičajni muzej Ruma u saradnji sa ambasadom Narodne republike Kine u Srbiji od 13. do 17. avgusta organizuje petu manifestaciju Nedelja kineskog savremenog filma. Svečano otvaranje manifestacije je u ponedeljak 13. avgusta u 20:30 u Zavičajnom muzeju Ruma. Ulaz je slobodan. A pred sam kraj vesti vodimo vas u hotel premijera Aku u Vrdniku. I ovog trenutka veliki broj gostiju se nalazi u tom hotelu, a menadžment je za njih pripremio razne iznenađenja. Tokom leta posebno iznenađenje je spremno za dane vikenda. E sad, ako dođete u premijer Akvu, sem što ćete uživati u prijatnoj vodi na bazenima, u ovom ambijentu Fruške gore, uživat ćete i u dobroj hrani. Mi smo nekako došli baš u trenutku kada se ovde peče roštilj, a majstor za roštilj, Bane, ima pune ruke posla, ali mi ćemo i da pričamo dok Bane radi. Bane, je li tako? Tako je, dobar dan. Dobrodošli u
Vrdnik, hotel Premier Aqua. Ovo je jedan deo ponude koje imamo tokom leta, znači subotom radimo promociju jela sa roštilja na otvorenom, to je još jedan vid da se potpuni ovako bogata ponuda sadržaja u ovom hotelu i veoma lepa animacija za goste i naravno ukusna hrana. E sad, koliko ja mogu da primetim, gosti su veoma zadovoljni, zato nećemo da ih slikamo dok jedu, ali vidim da su zadovoljni, da ti stalno nekako stižu poručbe. Evo, koleginica je sad opet krenula po neku poručbinu. Pa tako je, naravno, ovaj odziv je ovako veoma dobar, pogotovo vikendom. Imamo puno gostiju, hrana je dobra, ljudi dolaze i to je to. E, sad ti nama reci, u čemu je tajna dobrog roštilja? Tajna dobrog roštilja je dobro mesu, dobro majstor, dobrom ćumuru i dobrom kuvaru, je li ono... Što znači da sve treba da bude dobro, jel? Znači da postoje tri tajne koje nećemo da otkrivamo. Šta ti ovde danas spremaš? Znači imamo gurmanske pljeskavice, koje je nešto tradicionalno onako naše. Imamo rebarca u barbecue sosu, to je nešto što je ovako više internacionalno. I veoma ukusno, moram da kažem. Rebarca jeste, koja se tokom pečenja primazuju ovim posebnim sosom i dobijaju ovako lepu glazuru i ukus. Također imamo u ponudi jela od piletine, pileća krilca, batake i tako dalje. Znači sve što može na roštilj ovde može. Tako je. Mogu gosti da naruče po dve, tri ove gurmanske ili je jedna dovoljna? Pa za jednu osobu je sasvim dovoljna jedna, ali mogu i više, naravno. Koliko ti dugo radiš ovde u Premier Aqua? Ovde sam već 3 godine. I? Dobro? Naravno, zadovoljan sam. Zato i ostaješ tu, jel tako? Tako je. Dobro, šta kažu gosti, jel te hvale kad probaju ovo što ti napraviš? Hvale mene, hvale moje kolege, hvale kompletno osoblje hotela Premier Aqua, tako da za sada je sve dobro. Dakle, i sledećeg vikenda promocija ovde. Tako je, sledeće subote ponovo ovako nešto, ostalim danima imamo našu redovnu ponudu i neke druge vidove promocije. Možete se informisati putem sajta i ostalih promotivnih kanala i to je to. Bane, ne samo što je majstor roštilja, nego je dobar i marketing menadžer. Hvala. Bane, hvala ti na ovom razgovoru, vidimo klinci čekaju svoju porciju, tako da nećemo te više zadržavati. Srećno i vrati se posle. Ništa, uživajte, prijetno. Hvala. I posle ovog priloga slede i podaci o vremenu. Vremenskom prognozom za sutra i naredne dane, poštovani gledalci, završavamo ovo izdanje Fruškogorskih vesti. Hvala vam na pažnji.